Jeleni Nedeljković dijagnostikovan je kancer jajnika. Njena borba traje već godinu dana. Jelena u ovoj borbi nije sama. Njene kolege, pirotski frizeri, će održati humanitarno friziranje 31. oktobra od 9 do 19 sati u frizerskom salonu Lala. U humanitarnom friziranju učestvuju pirotski frizeri kako bi pomogli našoj sugrađanki Jeleni Nedeljković. Ja i Jelena smo radile, sad bi bilo u oktobru tačno 5 godina, međutim, posljednjih godinu dana Jelena je na bolovanju zbog, znate već čega, obolela je od raka jajnika. E sad, nastavak ide u AC Badem klinici gde je potrebna velika suma, to sad već svi znaju. Ja sam trenutno na porodijskom bolovanju, imam veliku želju da je pomognem, trudim se maksimalno, od kuće sam radila jer salon nije u funkciji zatvorenja jer sam i ja na bolovanju. Od kuće sam probala na sve moguće načine, imam dobar odziv i onda se javila moja draga koleginica Lala. Jelena ima sina od 8 godina, ima za kog da živi, da se raduje, da se smeje kao što je nazvana akcija i svi želimo da joj pomognemo da se oleči i da bude zajedno s nama, a krećemo posle u naše avanture frizerske. Daj Bože da nam Jelena bude dobra. U akciji učestvuju profesionalni muško-ženski frizerski salon Aleksandar, Glambaj, Retken, Anas Place, Aziz Haircut, Miss Frizurice, Friz Control, Studio Presti, Glow, Damjena, Vizantija i frizerski salon Lala. 13 frizera će se smenjivati tokom celog dana kako bi prikupili što više novca. Njihove usluge friziranja će imati simbolične cene. Pa bit će nas 13, znači otprilike 10 salona. Međutim, umeđu vremenu kad smo mi to objavili, su se već javili još par salona koji bi da učestvuju. Naravno, svi su dobro došli. Pokušavamo da se organizujemo nekako da možemo svi da se rasporedimo u toku dana, da svi ispoštujemo naše humanitarce, mušterije koji bi došli da pomognu Jeleni. Tako da za sad dogovor dobro ide, mislim da će sve ovo da bude super i trebalo bi da bude sve okej, da odziv bude dobar. Nažalost, eto, i to je, da kažem, sastavni deo života. Dešavaju se takve stvari. Ja sam na poziv mojih kolega, u stvari, ne da kažem, došao na ideju da se uključim u samu akciju, zato što je pre svega humana i, eto, da iz nekog svog ugla damo doprinos i da pomognemo ženi koja je, da kažem, u nekoj nevolji. Biće sledeće nedelje, tačnije 31. oktobra od 9 sati do 19 u frizerskom salonu Lala će se raditi frizure i eto, ovim putem mogu da pozovem sve modele, sve ljude koji su zainteresovani za neko friziranje i ako žele da se uključe i mogu u humanitarnu akciju da se priključe. Ljudi dobre volje također mogu da uplate sredstva i na Jelenin žiro račun 360-03-81-64-30-74-511-93.